Evo velike samo ovo ima. Smiri se, evo ako smiri se. Ne mogu ništa slatko da pojedem. Ujutru neću opet imati cigarete. Ima ćeš. Smiri se, sutra su tvoji prodavnica, kupit ćemo voće, kupit ćemo sve. Uveče, rekli su neće da mi daju. Da, da, pa verovatno će ti dati, verovatno nema i sam odnosno da kupe, ne znam. Verovatno nisi, nevratno, slušaj me, verovatno. Imaju vigi, ne, imaju vigi. Slatko, mogu da ti daju čokoladicu, verovatno će ti to dati. Ali voće, da imaju, šta miš da njima ovo treba? Pa ti miš da njima ovo treba, da bi oni dopustili ovaj haos, da im se dešava, da imaju voće problema. Voće verujem da nije stigla. Ali nešto će... A oni nikad ne možu da se ponude. Kao da će da proba to za dve bananice i za čokoladicu. I da mi daju paku cigareta. Dobro, Mirjana, smiri se. Koncepcija... Ne mogu više! Smiri se, što si... Ne mogu više! Mirjana, ovdje je koncepcija da se živi s 3000 dinara. Svi ti pomognu, svi ti nešto u kunu daju, plus dobiješ i voće. Ko mi pomogne, čoveče Boži? Mirjana, stalno si imala puno ovdje. Ne mi uzimaju! Pa što daješ? Ne da uzimaš, deliš! Uzimaju i sami! Evo sad sam bila napolje, sačka mi preturi uzrovi. Pa eto! Sami uzimaju! Nemoj da daš! Ako ne dam sami uzimaju! Donesi ovdje kod mene, drži kod mene i kad ti se jede, ja ću ti dati, ja neću pipnuti. Daj! Mirjana, dobiješ više nek svi drugi. Ne dobijem, šta dobijem? Jedan obrok, šta dobijem? Ovi ne nemaju ništa. Ma ja da nisam trudna, to mi ne bi trebalo. Mirjana, uvek je u nedelju tako, niko nema ništa. Uvek je nedelju prvo. Pozdrav sobog, Miki. Hoću kod lekara da me vode. Preskakala sam tamo i stekala sam mišić, udarila sam se. Dobra, smiri se, smiri se. Ove sam se letio i sam bezbeđenje udario me po zadi. Nije te udario, sigurno. Nije namerno, nego da mi uzme šolju što sam uzela. Slušaj me, sad. Da. Pusti da ja nešto, aj smiri se. Hoću kod lekara. Loše mi je. Ne mogu, tražavuš treću smenu, ideš kod nekog kasapina. Zna se kad su, ko je u prvoj smeni su normalni lekari i sve to. Znači, treću smenu ideš kod neke budale. Babi. Kod neke budale, slušaj me. Neka mi daju cigarete, nešto slatko i hoću kod lekara. Sad ćemo vidjeti da ti daju cigarete, ili nešto. Ceo dan plačem, ceo dan sam se kinao. Ali Mirjana, onda će njih 30 da nisu da kaže kako ste dali Miljani oće... Jel su oni trudni? Kako vezi ima, što su ušla u reality trudna? Što su trudna, treba da dobiješ povlastiti. Zato da, rekli su mi da ću da imam. Ali ne cigare, cigare nisu za trudnicu, znaš? Ja imam psihički problem. E, ma nemoj. Da, a oni samo tebe vode jedno mesečno, da. Da, mi nemamo psihički problema. Nemoj zajebati. Ali ne mogu da se uređuješ sa mnom. Miljana, ovdje nema izolacije, niko te ne zatvara u sobu 34, niko te ne maltretira. Znači, ljudi te poštuju, slušaju te, znači ljudi su ovdje, veruj mi. Zađe da. Nema šta zakrije, stavi to u džep. Šta da reš, da mi nije dobro? Da, biće ti dobro. Šta, hoćeš da ostaneš ovdje spavaš kod mene? Da. Ostani tu da spavaš. Sve mi živu uzeče. Odačem se kao da sam pobjegla iz ludnice. Slušaj me, slušaj me. Slušaj me dobro sada. Mirjana, ti pažljivo moraš sa tim što dobiješ, kad dobiješ sad od njih sutra, da li će ti stići voće ili šta već, stavi, donesi ovdje kod mene, ja ću ti držati tu ispod. Ej, jes da ti kradu, ali sam daješ. Ja vidim da ti je pitao, kogod pita, dala bi Mirjana.